Pozdrav dragi prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću pripremati jedno savršeno letnje jelo, jedan obrok koji ne zahteva puno rada, a ne zahteva ni puno namirnica. Kao što vidite, ja ovdje imam 3 tikvice, 2 glavice crnog luka, 2 šargarepe, 2 do 3 paradajza, zavisno od veličine, i jednu malu šoljicu pirinča, kafenu šoljicu, to je negdje oko 100 do 150 grama, normalno začine, i ovdje sam sa dodatkom jedne kocke za supu obarila jedno 3 bataka. Kao što vidite, ja ću iskoristiti i meso, a iskoristit ću i ovu vodu, zato sam i namjerno stavila jednu kocku za supu. Ja sad to mogu skloniti sa strane. Nakon što sam sklonila meso, uzet ću 2 glavice crnog luka. Vidite, ja sam već stavila posudu, jedan tiganj, i prvo što ću raditi je normalno da izrežem crni luk sitnije. Izrezani crni luk stavila sam u tiganj ili neku posudu, stavit ću ulje. Ome ću dodati izrendane 2 šargarepe, na trupnijoj strani rendete, i pustit ću da se malo to proprži. Dok se luk i šargarepa prže, iskoristit ću vreme da narendam ovako mlade ove tikvice zajedno sa korom. Nakon što se napola propržila šargarepa i crni luk, dodat ću opran pirinač i nastaviti malo sa prženjem, čisto da pirinač uhvati koricu. Nakon što se pirinač malo propržio, dodat ću paradajz. Čekat ću da malo paradajz smekša, a onda ću dodati i rendane tikvice. Kao što vidite, paradajz je smekšao, mogu dodati tikvice i pustiti vrlo kratko, samo da se malo probinstaju. Nakon 2 minuta dodat ću malo buljona piletine ili nekog drugog mesa koje ste već obarili i pripremili za ovako jedan pilav ili jednu rižu sa tikvicama i sa povrćem. Dodat ću malo ovako. Da bismo lakše sjedinili. Kad ima malo više tečnosti, ja mogu dodati i začine, koji će se lakše normalno rastvoriti u svemu ovome. Znači, začine dodajte po svom ukusu i onoliko koliko vi volite i koliko normalno i koje začine upotrebljavate. Ja ću dodati suvi začin, s obzirom da sam dodala i kocku za supu, vodite računa, znači ako vi dodajete koliko ćete dodati suvog začina ili soli. Dodat ću bibera. Sad čekat ću samo minut jedan da se malo začini sjedine i istope, a onda ću sve to preručiti u jednu tepsiju ili pleh, vatrostalnu činiju, šta god već. Redno sam već uključila na 200 stepeni da se zagre i ovo već mogu preručiti. Nakon što sam preručila, jednostavno ću rasporediti meso. Možete ga skinuti od kosti ako želite, a ako ne, možete zajedno ovako staviti. Nakon što sam rasporedila meso, ja ću dodati još tečnosti, još ovog buljona, jer moram se skuvati i pirinač. Evo ovako. To već mogu ubaciti u rernu, da lepo rasporedim ja to. I ovo već mogu ubaciti u rernu. Da lepo rasporedim ja to. I ovo već mogu ubaciti u rernu. Da lepo rasporedim ja to. I ovo već mogu ubaciti u rernu. Da lepo rasporedim ja to. I ovo već mogu ubaciti u rernu. Da lepo rasporedim ja to. I ovo već mogu ubaciti u rernu. Da lepo rasporedim ja to. I ovo već mogu ubaciti u rernu. Da lepo rasporedim ja to. I ovo već mogu ubaciti u rernu. Da lepo rasporedim ja to. I ovo već mogu ubaciti u rernu. Da lepo rasporedim ja to. I ovo već mogu ubaciti u rernu. Da lepo rasporedim ja to. I ovo već mogu ubaciti u rernu. Da lepo rasporedim ja to. I ovo već mogu ubaciti u rernu. Da lepo rasporedim ja to. I ovo već mogu ubaciti u rernu. Da lepo rasporedim ja to. I ovo već mogu ubaciti u rernu. Da lepo rasporedim ja to. I ovo već mogu ubaciti u rernu. Da lepo rasporedim ja to. I ovo već mogu ubaciti u rernu. Da lepo rasporedim ja to. I ovo već mogu
ostavit ćemo mesto da može da krčka, da se to lepo zapeče. A oni koji vole mogu da na kraju umute neko jaje i da preliju preko, ako vole, tako, ako ne, mogu i ovako jesti. Znači, ovo je prolećni, lagani pilav sa tikvicama. Pa hajdemo to u rernu da zapečemo. Evo, dragi moji prijatelji, jedan pilav letnji sa rendanim tikvicama je gotov. Zapeko se, dovoljno je bilo pola sata u rerni na 200 stepeni i to je već gotovo. Znači, prethodnog dana možete i obariti piletinu, pa da narednog dana samo izrendate ako vam se žuri, sve iseckate, malo propržite i zapečete u rernu i eto jednog bogovskog letnjeg ručka. Pa hajde da mi to sipamo i vidimo kako to zaista izgleda. Pogledajte kako je to sočno i verujte, predivno miriše, a verujem da je još lepšeg ukusa. Tikvice ne dozvoljavaju da to bude suvo, već je to sočno i baš onako lepo izgleda, a nadam se da je i ukusno. Ja se nadam da ste zadovoljni sa jednim ovakvim mojim predlogom za jedan vaš obrok letnji. Rendane tikvice, pileće meso, jedna ovako salatica i eto ručka. To je bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim predlogom, sa nekim drugim snimkom, sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal. Jedno veliko ćao, prijatelji!